Savremeni štampani i digitalni udžbenici Vulkan znanja. Srpski izdavač udžbenika, deo Vulkan izdavaštva. Domaći autori, profesori i nastavnici sa višegodišnjim iskustvom u nastavi. Štampano u Srbiji. Za nove generacije, Vulkan znanje za najbolje obrazovanje. Novo. Najveća domaća izdavačka kuća vam predstavlja virtualnu školu Vulkan znanje. Izaberite učionicu predmeta koji vas interesuje i na jednom mestu pogledajte savremene štampane i digitalne udžbenike, kataloge udžbenika, video prezentacije i webinare naših autora, dodatne materijale za učitelje i nastavnike. Prvi put u Srbiji, 12. februar. Vulkan znanje za najbolje obrazovanje. Poštovane kolege, dobroveče. Evo vidim da iz raznih gradova Srbije nam se javljaju kolege. Zahvaljujem se na samom početku na zanimanju za temu i na vašem priključivanju ovom webinaru. Na samom početku vrlo kratko da predstavim sebe i svoju koleginicu Jelenu Dinić, koja nas prati, ali nije u mogućnosti da se uključi, da eto, se zahvalim i u njenu i u svoje ime i da veoma kratko kažem ko smo i šta smo. Dakle, obe radimo u školi, profesori smo na srpskog jezika i književnosti, ja profesor istorije i nekako su nam se životni putevi što poslom koji radimo, što zbog istih interesovanja, ukrstili su nam se putevi, tako da smo u prethodnih nekoliko godina obe išle putem, da kažemo, stručnog usavršavanja koji je krenuo od medijacije, pa onda malo skrenuo ka live coachingu, pa skrenuo ka govoru tela, tako da smo u svakom slučaju u prethodnih nekoliko godina stekle i nova zvanja mimo ovih profesorskih i mimo našeg, da kažemo, osnovnog posla, tako da smo obe postale medijatori Republike Srbije i nalazimo se na listi licenciranih medijatora u Ministarstvu pravde i stekle smo još jedno zvanje koje nam je veoma važno, a to je behavioralni forenzičar. Pored ovoga, znači, bavimo se i pregovaranjem i komunikacijom, znači sve to smo umeđu vremenu završile, a rezultat, da kažemo, svih tih naših dodatnih interesovanja i dodatnih naprosto stvari koje smo naučili su seminari koje smo napravili i akreditovali, dva seminara u ZUOV-u koji su bitni za nas prosvetare i pet seminara u Ministarstvu pravde koji su takođe bitni za prosvetare, a mogu biti bitni i za sve, da kažemo, ostale ljude koji se interesuju za medijaciju i uopšte, da kažemo tako, neki malo drugačiji pristup u komunikaciji, a vezano i za rad u školi. Večerašnja tema nam je medijacija u školi, svakako jedan od važnih segmenata u ovom, da kažemo, modernom svetu, s obzirom na to da ljudi veoma često imaju, da kažemo, razne nedoumice, razne nesuglasice i da vrlo često idu putem suđenja i putem, da kažemo, oštrih nekih mera u rešavanju tih sukoba, medijacija kao jedan postupak definitivno može mnogo da pomogne. Za nju naravno treba vremena, treba iskustva i treba naprosto pre svega volje da se ona nauči i obavlja, iako ona zaista, da kažem, nije ništa specijalno. A da ne bi sad pričali preko reda, da krenemo delo od početka. Dakle, prvo ono što nam je glavno, to je šta je medijacija, dakle šta bi bili te neke osnovne postavke medijacije. Ona je, dakle, poseban oblik posredovanja koja pomaže osobama koje su u konfliktu da dođu do odgovarajućeg rešenja i da postignu, da kažemo, bolju koordinaciju tih svojih aktivnosti kako bi u stvari došli do idealnog rešenja. Naravno, dakle, da to neko će reći, to je kao kompromis, međutim, medijacija realno nije kompromis, odnosno ona jeste kompromis, ali nije u onom smislu da čovek radi na svoju štetu, dakle, da mora nečega da se odrekne da bi do rezultata nekog došao. Ona je u stvari, dakle, jedan dogovor na koji pristaju obe strane koje su u sukobu. Ona je takođe neformalan postupak, što znači da nisu potrebne da se poštuju, dakle, procedure koje su potrebne da se poštuju kada, na primjer, suđenje u pitanju. Znači, ona je postupak koji može da bude, koji jeste hitan, dakle, može da se realizuje odmah i u svakom slučaju ona kao po svojim rezultatima ima jednak značaj kao i suđenje. Ona uključuje i treću neutralnu stranu, dakle kvalifikovanu osobu koja je završila osnovnu obuku za medijatora i prošla sve, da kažemo, faze u toj obuci
i na taj način ta osoba kao posrednik posreduje u stvari između osoba koje su u sukobu da dođu do rešenja i da dođu do povoljnog ishoda. Postupak medijacije, dakle, u tom smislu podrazumeva najmanje tri učesnika, dakle, medijatora koji je u stvari koordinator i tog toka razgovora i dogovora, zatim dve sukobljene strane, s tim što postoje, naravno, i slučajevi kada je u medijaciji nije dovoljno da bude jedan medijator, nego, znači, on može pozvati, da kažemo, još i pomoćnika, pa da postoji još jedna osoba, odnosno dva medijatora, odnosno medijator i komedijator. Medijator, dakle, bi morao da bude nepristrasan i neutralan, on naravno nema pravo da savetuje stranke koje su u sukobu, garantuje se naravno i tajnost postupka, dakle, to je otprilike kao ovaj, onaj odnos advokat i klijent, gde se nikakve poverljive stvari ne iznose dalje. Takođe, ono što je za medijaciju bitno, to je da ona kako hitno može da krene i da se pokrene i da ne postoji neka velika procedura za njeno pokretanje, ona se na isti način može i prekinuti. Što otprilike znači da ako posredujete u nekom sukobu, to ne znači da kada morate odvijati medijacije iz dana u dan ili iz nedelje u nedelju i da to traje beskonačno, znači ona ima jedan svoj tok, naprosto kada se vidi da sukob ne može da bude završen na povoljnim ishodom, onda se ona može prekinuti. Postupak koji dalje sledi kada dođe do sporazuma, postupak je takav da se potpisuje sporazum između strana koje su u konfliktu, a pošto ćemo mi danas govoriti o medijaciji u školi, ona u tom smislu kada se sprovodi između učenika, deca naravno ne potpisuju nikakav sporazum, iako normalno je, dakle, moraju da imaju saglasnost roditelja da se taj postupak i obavi. Zašto medijacija i zašto je ona išta drugačija od bilo čega drugog što prosečan nastavnik koji je razredni starešina radi u školi? Mislim, svi mi, pošto smo kolege, znamo kako izgleda naš posao kada imamo odeljenje, kada smo razredni starešina, da tu vrlo često bude mnogo nesuglasica i mnogo, da kažemo, nekih konflikata, sitnijih i krupnijih, u neke se uključuju roditelji, u neke ne, ali svakako medijacija, kada bismo o njoj samo govorili kao postupku, a kada i govorimo u odnosu na sudski spor, on je, dakle, neformalan postupak, naravno dobrovoljan, poverljiv, što smo već malo pre i rekli. U medijaciji je jako važno utvrditi interes koji imaju stranke koje su u konfliktu. Strane, naravno, u medijaciji postižu sporazum, ona je hitan, u principu je besplatan, odnosno pristupačan, hoću reći mnogo jeftinija kada govorimo o postupku koji nije vezan za školu, dakle, pristupačnije nego suđenje, brža je naravno i ono što je u medijaciji u stvari nama najvažnije, to je da postižemo taj takozvani win-win efekat, odnosno efekat gde obe strane dobijaju i ni jedna strana ne gubi. To je bitno u tom smislu kada se niko u tom ko izlazi, da kažemo, iz nekog konflikta i sklapa neki sporazum ne osjeća loše, dakle to je ono što sam malo pre rekla, kompromis kad se pravi, svakako se napravi, da kažem, dogovor da obema stranama odgovara. Što se nekih načela medijacije tiče, ona ima osnovna načela, dakle to su, već smo rekli, delimična dobrovoljnost, jednakost, poverljivost i neutralnost. Tako da sva ova načela su osnova medijacije i toga se pridržavamo u svakom postupku medijacije, bilo da je ona u školi, bilo da je van škole i da kada je vezana za medijaciju između odraslih ljudi, da tako kažem. Ciljevi medijacije su ovi koji mi radimo i inače, znači ciljevi medijacije su da se osposobe profesionalci koji rade u školama, dakle obrazovno-vaspitnim institucijama, za taj rad medijacije. Nama je, kao što i sami znate, dakle, previše pričamo o nasilju, previše pričamo o vršnjačkom nasilju, mi smo izloženi nasilju, deca su izložena nasilju, sve to zajedno, znači neko ko prolazi obuku kroz medijaciju, pod broj 1 radimo na prevenciji nasilja, a zatim na transformaciji tih sukoba i u stvari upravljanju sukobima. Ona je takođe važna zbog toga što mi uspevamo uz pomoć medijacije da osposobimo, da kažemo, i decu, dakle svih uzrasta je moguće, dakle to može da krene i od nižih razreda, naravno možemo da ih osposobljamo za nenasilno rešavanje sukoba, tu se naravno mnogo radi i na toleranciji i na odgovarajućoj komunikaciji koja
nije na zavidnom nivou u današnje vreme. Zatim poboljšavamo međusobne odnose, atmosferu u školskoj sredini i naravno ono što je nama takođe uvek i bitno, to je komunikacija između nas kao nastavnika i naših učenika, kao između učenika i učenika. Naravno, pošto verujem da svi imamo iste probleme, radimo isti posao, tu naravno možemo staviti u ovo nabrajanje i odnos između nastavnika i roditelja, pošto to zna da bude bolna tema za nas koji radimo u školi. Ali u svakom slučaju, kada se osposobi, da kažemo tako, jedna količina, malo je ovaj ružan termin, ali kad se osposobi jedno telo koje funkcioniše u školi, što od odraslih, dakle nastavnika, što od učenika koji su obučeni za medijaciju, koji žele time da se bave, onda ta cela atmosfera u školi naprosto ovaj izgleda drugačija. Takođe, mi moramo da vodimo računa normalno i o tome šta su, dakle, osnovni, da kažemo, zakoni i pravilnici, odnosno šta su osnovne postavke, dakle, našeg posla. Svi znate, dakle, da imamo gomile tih timova koji u školama rade, i vršnjački tim, i đački parlament, i timove za prevenciju nasilja i protiv zlostavljanja učenika i tako dalje. Mi to sve, znači sve te dokumente koje država propisuje, odnosno takozvane nacionalne dokumente i naravno zakone, kroz medijaciju provlačimo i normalno vodimo, jel, dakle kao glavno nešto što nas u tome vodi je zaštita dece i učenika od nasilja, zlostavljanja i zanemarivanja i kako to u stvari u praksi sve da se implementira. Pošto svi znamo šta je konflikt, ali medijacija ne bi ni postojala da nema konflikta, dakle svi znamo da je konflikt, jel tako, sukob mišljenja, stavova, želja, interese između dve ili više strana koje imaju nepomirljive ciljeve i najčešće konflikt naravno izaziva negativnu asocijaciju, međutim, kako da kažem, on nije ni pozitivan ni negativan, odnosno ne mora biti ni pozitivan ni negativan. Ono što je dobro, to je da kada do konflikta dođe, onda bi to trebalo da znači da je stanje već tako da je zrelo za promenu i to onda nama daje više mogućnosti, odnosno daje nam mogućnost da sad tu promenu u stvari i sprovedemo. Uzroci konflikta naravno su različiti, postoje normalno i različite teorije o uzrocima konflikta, psiholozi to mnogo proučavaju i mnogo o tome pitaju, ali svakako neki od uzroka izbijanja konflikta su pre svega loša komunikacija i ono što bi možda bilo i važnije čak to je da različito ljudi vide konflikt i da ga različito doživljavaju. Suštinski kada se sve sad to, da kažemo nekako, sabere, mi bismo rekli da je uzrok konflikta ugroženost neke od potreba. Dakle, kad čovek ima ugroženost neke od svojih potreba, onda se kod njega stvaraju drugačije emocije, na drugačiji način to počinje da gleda i tada dolazi do konflikta. Psiholozi takođe kažu da kada se sretnu dva čoveka, dakle osoba A i osoba B, da odmah imate 6 različitih ličnosti, znači onakav vidite čoveka kakav je zapravo, zatim onakav kakav on misli da je, i onakav kako se pretvara, odnosno kakav bi želao da bude. Tako da sada kada uspostavljamo komunikaciju sa nekim, posebno kažem kada smo u nekom konfliktu i kada smo pod pojačanim emocijama, onda se te slike i ta lica, da tako kaže, menjaju i onda naravno imamo i različit tok u stvari konflikta, odnosno različito rešenje tog konflikta. Malo pre kada sam rekla o konfliktu i o svemu tome kad sam počela da pričam, rekla sam da je ugrožena neka od potreba. U principu mi svi nekako imamo neke svoje pozicije, jel tako, u kojima smo se, daj da kažemo, namestili. Pozicije su dakle jasne, izraženi, vidljivi naši stavovi, zahtevi, uslovi koje se postavljaju recimo u konkretnom sukobu kao rešenje sukoba. Dakle, ili se to može srediti novcem ili nekom robom ili se nekom radnjom drugom obavi. Zatim, naši interesi se nalaze ispod pozicija i oni su u stvari naši stvarni lični motivi i razlozi koji nas navode da neku poziciju čuvamo. E sada, iza svakog interesa nalazi se i potreba. Svaka, dakle, naša potreba nas naprosto pokreće da svaki pojedinac ostvari neke svoje želje i to je ono što nas u stvari gura dalje. To se u principu zove lanac potreba, želja i cilj. Ako se taj lanac potreba, želja, cilj prekine pre nekog sporazuma, onda nam se aktiviraju odbrambeni mehanizmi i onda može doći normalno do konflikta.
Takođe, za svakog interesa koji imamo stoji potreba koja nas nagoni da kroz stvarujemo tu svoju želju, a sada normalno, dakle, zadovoljenje potreba koje mi imamo, već sam rekla, praćeno je emocijama. Emocije su nam tu jako bitne, u principu medijacija sama po sebi i uopšte bilo kakav vid takvog razgovora ili bilo kakvog dogovora nije moguć, odnosno moguć, ali nije kvalitetan, kada je osoba pod jakom emocijom, kada je ili ljuta ili tužna ili, dakle, ima neku drugu emociju. Dakle, uvek je jako bitno u svakom konfliktu, a recimo pre medijacije, sačekati, da tako kažem, da se te emocije smire i primire, onda je čovek tek u stanju, da kažemo, da na drugačiji način sagledava kompletan konflikt, odnosno sve što se dogodilo. Konflikti u školi su česti, međutim, ja bih voljela pre nego što pređemo na ove konflikte u školi i na tu priču o tome, trebalo bi da popunimo jedan mali Google upitnik koji, evo, upravo je izašao. Ja sam malo sad zastala da bi taj upitnik vi videli. Ako možete, eto, sačekat ćemo neko kratko vreme da popunite taj upitnik, pa eto da imamo, da kažemo, bar neku predstavu o tome šta i kako dalje da pričamo. Ja ovde vidim da u četu postoje neka pitanja, ali ovo konkretno koje je upravo stiglo, trenutno ne mogu da ga celo vidim. Tako da ću na pitanja neko od kolega koji su trenutno takođe u ovom webinaru će mi poslati pitanja, pa ćemo onda pitanja sva koja imate, sve ono što stignemo ćemo i odgovoriti. Ja se nadam da možemo da idemo dalje. Upitnik nije nešto zahtevan. Evo, dakle, konflikti u školi, pošto je nama večeras tema naša škola i naš posao. Uzroci konflikata u školi su mnogobrojni i naravno da ih je teško opisati po određenim karakteristikama. Najčešći sukobi u školi su slaba komunikacija između učenika, zatim između učenika i nastavnika, zatim između učenika i roditelja i roditelja i nastavnika. Jedan od elemenata je takođe i dakle su različite vrednosti koje se poštuju u porodici i u školi, na primjer način oblačenja, ishrana, stil, predrasude, dakle ima tu mnogo tih različitih vrednosti. Zatim može biti problem i rađenje konflikta kada su nejasna školska zaduženja i za učenike i za nastavnike, kao i evo neko, izvinjavam se sad što prekidam, ako sam dobro shvatila, nema tona, kažu. Evo neko kaže ima ton, dobro je, znači pretpostavljam da je sve u redu, ova tehnika nekada zakaže, dobro. Zatim različiti interesi učenika, nastavnika i roditelja, kao i nerešeni raniji sukobi. Dakle, neke stvari koje se recimo događaju da su se neki konflikti, da kažemo, od prvog razreda, na primer, vukli, pa su oni onda eskalirali u petom, šestom razredu, jer se, na primer, na određeni nisu način rešavali, da tako kažemo, u vreme kada su se i rodili i stvorili. Konkretni koraci u medijaciji, postupak medijacije u školi, kako izgleda, ja ne znam, naravno, da li ste vi imali ikakav, da kažemo, nagoveštaj toga da bi medijacija mogla da se radi u školi. Ona je, pre nego što samo i objasni kako se to radi, ona je izuzetno dobar postupak i izuzetno lepo može da se uklopi u sve što radi đački parlament i što radi vršnjački tim.
Konkretno, dakle, školski medijatori ko su, to su, dakle, obučene odrasle osobe, u ovom slučaju, recimo, konkretno, pošto sad ja pričam, a tu je koleginica Jelena, nas dve smo školski medijatori u našoj školi i mi smo obučili decu, odnosno naše učenike koji su bili za to zainteresovani, obučili smo za školske medijatore. Oni, dakle, pomažu da se zajedno, znači mi i oni, pomažemo da se svi sukobi koji i konflikti koji se u školi stvaraju, dakle da njih na konstruktivan način i rešimo. Takođe pomažemo normalno i kolegama i učenicima da sagledamo svi zajedno, jel tako, probleme koje imamo ili koje oni imaju, zatim da otkrijemo razloge zbog kojih dolazi do konflikata, da shvatimo načine prevazilaženja i izlaska iz konfliktnih situacija i naravno da živimo zajedno uprkos međusobnim razlikama. To je ono što sam već govorila malo pre što sam spomenula, da je jako dobra za razvoj tolerancije, za dakle, različite uglove gledanja određene iste stvari i deca to sve u principu, da kažem, uče na toj obuci za medijatore koju sprovodimo Jelena i ja. Tako da u suštini kada napravimo to sve što napravimo, dakle kada deca postaju medijatori, onda dakle, deca mogu uz našu pomoć da preuzimaju taj posao. Ovde je pod naslov zašto je medijacija poželjna tehnika rešavanja sukoba u školi. Poželjna je zbog toga što mi navodimo učenike da sami dolaze do rešenja, što povećava mogućnost za sprovođenje dogovora. Znači, izbegavamo sve one zamke gde mi njih savjetamo, tipa ajde sad lepo, pomirite se, vi ste drugovi, vi ste drugarice, treba ovde da provodite određene još godine, jel, do kraja osnovne škole, nego naprosto tu celu nekako priču, ta priča naravno postoji, ali se na određeni način, dakle, učenici više forsiraju da samostalno dolaze do zaključaka i da samostalno rešavaju konflikt. Pođe ono što se ovde, što se ovde u medijaciji u školi insistira, a to je da se mišljenja i vrednosti učenika uvažavaju i da, dakle, nema jednostavno stvari koju bi neko drugi negativno karakterisao, nego znači ono što se kaže, svi mislimo o nekom problemu različito i to je jako dobro kada se upravo razmenjuju mišljenja i dolazimo do toga da uspostavljamo i neko kritičko mišljenje, na kraju krajeva i razmišljanje o datom problemu iz nekoliko uglova i sa nekoliko strana. Takođe se stvari pozitivna atmosfera koja pomaže upravo toj izgradnji odnosa. E sad, taj odnos među učesnicima u medijaciji je bitan, zato što već smo rekli da je medijacija dobrovoljna, pa da je ravnopravna, znači svi su učesnici ravnopravni, nema znači one priče više volimo ovog, manje volimo onog, znači tu je apsolutno važno što je taj međusobni odnos između učenika i nas, dakle odnos koji je pun poverenja i u kome mi to i prikazujemo, odnosno pomažemo im da shvate da je taj odnos upravo takav. Glavno je pitanje uvek ovi na seminarima velikim, da kažem ovim koje mi držimo, pitaju nas kolege, dakle, kako da se odaberu učenici medijatori. Prvo, pošto je dobrovoljna, dakle, mi je standardno onako, da kažemo, kad krene obuka, imamo jako mnogo, recimo, uvek nam 60-70% učenika 8. razreda, na primjer, se prijavi i oni naravno kako obuka napreduje ne ostanu svi dosledni, ostane jedna 20-30 učenika, dakle to se onako da kažemo prepolovi, ali oni koji ostanu onako su veoma, veoma zainteresovani i po nekom pravilu prijavljuju da bi se učenici koji i sami imaju određene probleme u ponašanju. U principu smatra se da je poželjno da za medijatora se obuče učenici koji upravo imaju te interpersonalne probleme, upravo zbog toga što je sama obuka iz medijacije kompleksna stvar. Znači, mi ne pričamo samo o medijaciji, mi pričamo i o emocijama i pričamo upravo o govoru tela i pričamo o pregovaranju i pričamo o komunikaciji i načinu na koji komuniciramo. Tako da obuka je bitna, oni kroz tu obuku već steknu predstavu o toj medijaciji i već, dakle, bukvalno od prvog, drugog sastanka školskih medijatora učenici krenu da analiziraju sami sa sobom svoja ponašanja. To se u stvari vidi kada oni dođu na treći, četvrti ili peti sastanak, pa onda kažu primetio sam ili video sam ili shvatio sam, tako da je u tom smislu važno da uključimo što više različitih učenika. Učenici koji imaju probleme, upravo se smatra da oni zbog svojih problema mogu da razumeju osjećanja drugih, pogrešne projekcije koje, dakle, su i oni bili suočeni sa tim
agresivnost, na primjer, manjak samopouzdanja, je sve znači emocije koje neko može imati u konfliktu. Tako da u suštini glavni neki parametar nisu uspeh i ocene. Svakako da je nama važno da svi koji se prijavi, svi koji to žele, da oni to i nauče. To svakako jeste glavno, ali svakako glavna je zainteresovanost i želja učenika da budu deo ovakvog jednog programa. Tih sastanaka bude desetak, nije to ništa ni mnogo ni dugo, ali svakako je u smislu nekog njihovog sazrevanja i te obuke to sve jako značajno. Takođe, zablude su da medijatori ne mogu biti učenici. Mi svakako učenike koje obučamo za medijatore ne puštamo normalno da rade sami medijaciju. Mi smo tu posle te obuke kao neko ko pomaže, ko praktično pokazuje kako i šta, kojim putem treba da se ide. Ali svakako posle, da kažemo, nekog vremena, upravo deca vode taj postupak medijacije, kažemo, uz našu, našu pomoć. Takođe, ono što mora da se naglasi, što su deca sklona ako ne uspeju nešto da urade kako treba. Dakle, nigde nije, da kažemo, ni napisano da medijacija uvek mora da bude uspešna. Ona naravno u ogromnom broju slučajeva jeste veoma uspešna, ali vi naprosto imate nekakve konflikte, nekakve sukobe i različite ljude, različitu decu gde nije moguće medijacijom doći do ovih sporazuma. To naravno, dakle, treba deci i reći da to nije ništa strašno, dakle da i kod odraslih ljudi normalno, dakle neki dogovor uspe, neki ne uspe, i naprosto to treba ih u tom smislu relaksirati, da ne odustaju i da se svakako uvek potrude da na jedan lep način, na jedan pristojan način komunikacije i dalje nastavljaju da razgovaraju sa svojim drugarima i da pokušavaju da reše određeni sukob. Takođe, medijacija naravno nije ni dakle postupak koji će svaki sukob rešiti i da imamo čarobni štapić i sad ćemo mi to da sredimo, dakle nije tako. Naprosto već sam rekla, negde to može da uspe, negde ne može, nekada naprosto, kako da kažem, neko izgovara da želi da pristupi procesu medijacije, a da realno ne želi, i to se naravno u njegovom ponašanju odmah, da kažemo, i vidi, i odmah vi možete da primetite da osoba samo izgovara da želi da se dogovori, a da on realno to ne želi. Šta dobar medijator mora da zna? Dakle, šta mi prvo kao odrasli treba da znamo ako hoćemo time da se bavimo? Pre svega, dakle, mora da bude prihvaćeno od obe strane u sukobu. Znači, ako govorimo o deci, mi smo, naravno, dakle, nastavnici u toj školi, naša nas deca poznaju jednako kao i mi njih. Pretpostavka je da će nas prihvatiti, dakle da dete u školi neće odbiti određenog nastavnika kao medijatora i da se očekuje od nastavnika da će biti objektivan. To je ono što deca s pravom očekuju. Dakle, deca su, kao što i sami znate, vrlo osetljiva na nešto što smatraju da nije pravedno ili da nije urađeno kako treba. Vrlo često su reči nije fair, tako da to nije fair, vrlo je važno dakle, da oni shvate da ćemo mi biti fair, da su svi ravnopravni u tom sukobu i da naravno mi se nikako ni na koji način ne smemo direktno mešati u konflikt. Naravno, naša nepristrasnost se podrazumeva i ne smemo da donosimo nikakve sudove i zaključke, ako ih već nekako, onako da kažem, intimno sami sa sobom preturamo po glavi, ne bi smeli da ih i izgovorimo. Takođe, dakle, medijator nije odgovoran za rešenje, medijator je dakle taj neko ko ceo postupak taj vodi i ne može se dakle smatrati da je njegova uloga ta koja će prelomiti određenu stvar. Medijator upravo nije sudija, on i ne donosi sudove, niti osuđuje, niti bilo kakve presude, tako da u tom smislu naš posao je, odnosno medijator treba da pomogne da se iskažu šta su interesi strana u konfliktu i osjećanja sukobljenih strana. Takođe treba da se održi ravnoteža moći između sukobljenih strana. To znači dakle, da niko ni u jednom trenutku ne sme svojim nekim neadekvatnim ponašanjem da ugrozi, da kažemo, taj proces sporazuma, odnosno da moramo na isti način da dajemo, na primjer, reč obema stranama, prvo jedan, pa drugi, pa dakle, da to ide na smenu i da niko tu nema nikakav, da kažemo, značajniju ulogu. Takođe, podrazumeva se da treba da bude poverljiv,
takve da neće pričati ni okolo, to važi naravno i za decu medijatora i za odrasle medijatore, jel? Podrazumeva se mi upravo sve ono što odrastao, da tako kažemo, medijator kako se ponaša, dakle poštuje i osnovna načela i poštuje, da kažemo, osnovne ove postupke u medijaciji, to se sve isto očekuje od dece. Dakle, deca se u tom smislu ništa ne razlikuju od odraslih. Što se osobina tiče, nešto što bi bilo prvo i glavno, a što mislim da je u zadnje vreme nekako malo zamrlo, to je takozvano aktivno slušanje. Aktivno slušanje je slušanje koje u kome vi stičete, prvo pažljivo slušate, a drugo što, dakle, na čemu insistiramo, to je da se svaka stvar koju čovjek izgovori, dakle je učenik, ako je u procesu medijacije, da se vrlo pažljivo sluša. Također, jedan od tih postupaka, ako niste dobro razumeli, ako niste sasvim sigurni šta je osoba u procesu medijacije rekla, slobodno se, znači, vraćajte na to da biste na pravi način dobili informacije. Veoma je danas, dakle, jedna od vežbi, na primjer, koja se radi kada govorimo o aktivnom slušanju, je upravo ponavljanje određenih rečenica tačno kako su izgovorene, da se vidi da li je osoba pratila šta je ova druga osoba pričala i da li je on zapravo aktivno slušao. Također je bitno da se na jasan način izraze potrebe koje taj neko ima, naravno bez optuživanja drugih. Dakle, ljudi su i danas, a deca naročito, nisu u stvari sva deca na taj način otvorena i sami znate da imate potpuno različite đake, neke koji će odmah reći sve što im je na pameti i druge koji neće reći, ni znači posle dugo vremena neće reći šta im je zasmetalo. U svakom slučaju treba da ih usmeravamo da kažu šta je njihova potreba i da kažu na kraju krajeva i šta je njihova emocija, šta je to što ih je na primjer zabolelo. Zatim osobina također tu medijatora treba da bude, dakle, to je taj pregovarački proces, dakle, pregovaranje kao proces je sastavni deo medijacije, znači jedno bez drugog ne može, i uz pregovaranje mi, dakle, usmeravamo ceo taj konflikt u stvari ka pozitivnom ishodu uz ponovno uspostavljanje poverenja. E sad, to poverenje je krhka stvar kod dece, oni se u principu brzo razočaraju jedni u druge i brzo jedni drugima okrenu leđa, međutim, upravo ovde ih mi i usmeravamo na to, odnosno u tom smeru da je potpuno moralno i da mora da se natera svako da osobu sagleda iz različitih uglova. I u medijaciji je to, dakle, da kažemo, čuvena postavka, a to je, dakle, da se stavimo u tuđe cipele. Dakle, onog momenta kada mi ne možemo da doživimo kako je tom nekom, dakle, treba da razmišljamo o tome kako je tom nekom koji je u sukobu i da iz njegovih pozicija posmatramo ceo sukob. Onda će nam mnoge stvari, da kažem, biti jasnije i biti prihvatljivije. To poverenje je u tom smislu veoma bitno. Mi kada zadobijemo nečije poverenje, onda kada, recimo, deca vide da smo mi neutralni, da nismo ni na čijoj strani i da imamo najbolju želju da im pomognemo i da se trudimo, onda se, dakle, to poverenje ponovo uspostavlja. Zatim bitno je utvrditi procedure i pravila kojima se uvodi red u ceo taj postupak. Znači, nije dozvoljeno prekidati drugog dok priča, svako ima svoj trenutak kada će da kaže sve što treba da kaže. I, dakle, tu naravno nema ni vređenja, nema ponižavanja, nema nikakvih, da kažemo, to je jedan onako postavljen normalan razgovor gde svako ima pravo da kaže šta misli i šta osjeća na lep način i, dakle, na taj način poštovanje pravila u celom procesu medijacije je veoma važno, zato što medijacija kao medijacija ima svoj tok i u tom toku, tog toka se treba pridržavati zato što onda i može zapravo doći do uspeha. Ono što su često, da kažemo, zablude kada je medijacija u pitanju, misli se veoma često da nastavnici korišćenje medijacije će izgubiti svoj autoritet. Misli se da će učenici dobiti neku sad slobodu da rade šta hoće bez prihvatanja odgovornosti, što također nije tačno. Dakle, nastavnici upravo suprotno, ne da gubimo autoritet, nego naprosto i mi se u tom smislu prikazujemo učenicima iz potpuno, da kažemo, sa neke druge strane,
znači prikazujemo sve ono što treba jedan odgovoran u budućnosti, jel, mlad čovek da ima, znači te osobine, upravo da je poverljiv, da je tolerantan, da je u stanju da komunicira, da je u stanju da čuje i loše stvari o sebi. Isto tako, dakle, ne mislim loše u smislu nekog vređenja, nego nečije zamerke na neko ponašanje, a naravno, dakle, da učenici, s obzirom na to da rade zajedno sa nastavnicima, ne može se ni govoriti ni o kakvoj slobodi da rade šta hoće i da nemaju nikakvu odgovornost. Takođe, zabluda je, već sam i to rekla, medijacija svakako ne rešava sve probleme i sukobe u školi. Ona naravno može u ogromnoj meri da pomogne. Ja kažem, ako ništa drugo, dakle, deca koja prođu proces medijacije i koji prisustvuju u toj obuci, u svakom slučaju dobijaju drugačiju viziju celog tog procesa i imaju mogućnost da na različite načine sagledaju i rad škole, i rad nastavnika, i pozicije, šta su koje tu, makar se nikada u suštini ne bavili medijacijom. Velika je stvar u tome da kada im se da i mogućnost da naprosto i vide i prisustvuju nekakvoj takvoj obuci gde će se razgovarati o stvarima o kojima mi inače sa njima ne razgovaramo. Mi razgovaramo naravno na časovima odgojnog starešine o vršnjačkom nasilju, o nivoima nasilja, o tome kako lepo trebamo mi, dakle, veoma i mnogo korisnih tema, ali nekako taj jedan čas uvek ima nekih tekućih problema, uvek ima nekih drugih stvari koje se nameću iz časa u čas, određene teme, a ovde, kažem, sasvim jedan drugi pristup i konfliktima i sukobima i naravno načinu njihovog rešavanja. Takođe, već sam i rekla, ali evo, važno je da i to ponovim, da je bitno da se uzme u obzir i polna i socijalna i etnička pripadnost, odnosno raznorodnost ima za medijaciju, upravo zbog toga što sam malo pre rekla da i do konflikta i dolazi, zbog toga što su učenici iz različitih sredina, odrastaju u različitim porodicama i sami znate, dakle, da ima previše teških slučajeva koji nas onako žestoko i ljudski, da kažem, bole i dakle, to nije jednostavno u jednom odeljenju, dakle, imate odeljenja koja takvog nekog učenika, svog druga ili drugaricu jako dobro nose i pomažu, a imaju onoga drugog gde to ni na koji način, da kažem, nije urađeno. Tako da u suštini dobro da pošto su i odeljenja raznorodna i normalno je, dakle, i polno i socijalno i etički, da onda upravo, dakle, imamo što veće šarenilo dece koja se nalaze u tim, u koji prolaze kroz obuku i ove medijacije. Takođe, treba da insistiramo na tome da postoje različiti poglede i načini sagledavanja problema i toga šta ih dovodi do njihovog rešenja. Dobro je da bude što više različitih ideja, u medijaciji se to i zove, kada krenu te ideje za rešavanje konflikta, to se zove brainstorming ili oluja ideja, i onda je to naprosto dobro da čujete mnogo ideja i da onda na jednostavan način, kažem, odnosno na jednostavniji način, dođemo svi zajedno do određenog rešenja. Takođe, deca se teraju, dakle, da uz pomoć razne kombinatorike, ovako, probaju da dođu do rešenja koje će zadovoljiti, da tako kažemo, strane u sukobu. Šta bi ovde bila dobit za školu, a šta za decu, a šta za nastavnike? Nekako što se škole tiče, nekako čini mi se da smo prezasićeni zaista silnim pravilnicima i zakonom i timovima koji nam u školama rade. Svi smo uključeni u po jedan, dva ili više timova, zavisi kakvi su timovi, koliko ih i kolika je škola, ali svakako medijacija kao jedan od postupaka, rekla sam, može jako lepo da se implementira u rad vršnjačkog tima ili u rad đačkog parlamenta, kao i u tim za zaštitu učenika, tako da medijacija bi mogla ovde da bude jedan vid alternativnog rešavanja sukoba u školi, nasuprot ovim tradicionalnim rešavanjima sukoba. Naravno, dakle, da mi već odavno izbegavamo to, ajde da kaznimo, ajde da smanjimo ocenu izvladanja i tako dalje, dakle, idemo na sve ove druge, da kažem, pitomije neke elemente, pa tako i izbegavamo to tradicionalno rešavanje sukoba, odnosno presecanje sukoba, a ne njegovim zapravo rešavanjem. Tako da u tom smislu nekog drugačijeg modela i modela koji može da pomogne u značajnoj meri u rešavanju konflikta, to može biti jedan od glavnih dobiti za školu.
Takođe, što je više učesnika u procesu medijacije, u smislu dakle, njihove obučenosti za rad, škola dakle, preuzima na sebe veću odgovornost, odnosno svi u stvari imamo istu odgovornost. Konkretno u školi u kojoj nas dve radimo, mi imamo tim za medijaciju, naše sve kolege su prošle obuku za medijaciju i mislim u principu, ja kažem, medijacija nije ništa novo u tom smislu da je sad neka revolucionarna metoda. Na kraju rekla sam, u stvari na početku sam i rekla da većina nas koji smo razne starešine i imamo svoje odeljenja već tu uveliko radimo. Ona samo, kažemo, forsira, odnosno prikazuje neke druge načine na koji se sukobi mogu rešiti. Zatim menja se i opšta atmosfera i odnosi koji u školi vladaju, upravo zbog toga što smo svi obučeni, što svi, da kažem, imamo odmah neku reakciju koja nije idemo sad kod pedagoga i psihologa pa razgovaraj sa njima, nego odmah se ti neki sitni konflikti rešavaju. Što se tiče učenika, to je ono što je možda u ovoj celoj priči, ne možda nego jeste važnije, dakle jako je dobro njih uključiti u proces rešavanja problema. Prvo zato što i mi prikazujemo te takozvane konstruktivne modele ponašanja, dakle ako mi smo spremni odmah da kažem da se uključimo na realan, ravnopravan, jednak, neutralan način i da se posvetimo nečemu što njih boli ili peče i što hoću, što žele da reše, to je već samo po sebi dovoljan prikaz toga šta znači konstruktivno ponašanje. Znači mi u stvari svojim primerom odmah njima prikazujemo šta je to što se od njih može očekivati. Zatim, malo pre sam rekla da učenici koji imaju već svoje interpersonalne probleme, znači njima prija medijacija, zato što upravo tu sagledavaju sebe na drugačiji način, što u principu možda i ne rade tako često, nisu mislim iskreni prema sebi u razmišljanju o svojim postupcima i oni apsolutno tada mogu da preuzmu veću odgovornost za rešavanje problema. Ako imate učenika koji je pravio probleme, a on je sada taj koji pomaže svojim drugovima da reše probleme, to onda već znači da je on usvojio neke druge modele, da je počeo da razmišlja i o drugim načinima ponašanja. Razvijaju naravno te takozvane odgovorne modele ponašanja, razmišljaju o svojim postupcima i samim tim se tenzije smanjuju. To je takođe njima poruka da postoji pozitivan pristup problemima, naročito kada im kažemo dakle, da jedan konflikt nije nužno loš, znači iz nekog konflikta može izaći nešto dobro, može na primjer da se napravi jedinstvo odeljenja, da ste imali recimo neki veliki sukob, da ste onda uspeli dakle, na određeni način, da kažemo uz pomoć medijacije, jel, sredite, dobili ste iz jednog lošeg konflikta, dobili ste jednu odličnu atmosferu, odnosno počelo je nešto da se menja i uspavate, na primjer, da napravite jedinstvo grupe, ono što je na primjer falilo u odeljenju ili već neki takav dakle, problem koji ste imali. Zatim, ono što je takođe važno, a to je da se učenici, da se kod učenika razvija, razbijaju se u stvari predrasude i stereotipi, pošto toga ima, mislim, svi imamo neke predrasude i svi se držimo nekih stereotipa, ali u svakom slučaju ovde kad je medijacija u pitanju, to naprosto nije moguće da se toga držite, zato što u jednom trenutku, iako se držite određene predrasude ili određenih stereotipa koje imate, u nekom trenutku će se ukazati da možda niste u pravu, pa ćete biti prinuđeni, da tako kažem, da to o tome razmislite, odnosno učenik da o tome razmisli. Učenici takođe uz pomoć medijacije uče kako da koriste nenasilni govor. Već sam malo pre rekla, znači da je jedan od važnih elemenata aktivno slušanje, a to je ono što sam rekla i čini mi se da se ljudi sve manje slušaju, a deca posebno, znači svi se žalimo na iste stvari, da oni na malom odmoru, na velikom odmoru, je svako sa svojim telefonom, svako sa svojim slušalicama, možda još se nekako recimo, pošto ja predajem učenicima od 5. do 8. razreda, nekako kod učenika 5. razreda, to još nije tako izraženo 5. i 6. već 7. i 8. razred, već je to počelo da kažemo nekakvo zatvaranje u neki svoj svet, slušaju različitu muziku, vole različite robne marke, neko jede ovako, neko onako, tako da u principu kada govorimo o aktivnom slušanju, a oni malo pričaju, medijacija ih tera da pričaju jedni s drugima, medijacija ih takođe tera
da se uče tome da govore lepo jedni s drugima, da nema nikakvih vređanja, iako njima su ta vređanja, njihov rečnik malo je drugačiji od rečnika na koji smo, uz koji smo mi odrastali, znači to kod nas nije bilo baš uobičajeno, ali svakako, dakle, njihova komunikacija je drugačija nego naša. S tim što, dakle, uvek i u tom nasilju kada o tome govorimo, pričamo upravo o tome, dakle, da je potrebno reći ne prijemi da mi se tako obraćaš ili ne prijemi da me tako zoveš. E sad u medijaciji mi ne govorimo takve stvari, nego ih samo učimo, dakle, o načinu na koji će čuti ovog drugog, o načinu na koji će shvatiti druga ili drugaricu šta mu govori i da to jel, naprosto ima otvoren um i otvorene uši u stvari da to čuje, zato što se oni u suštini ne čuju ili čuju ono što im odgovara da čuju. Što se nas nastavnika tiče, mi i onako i ovako moramo stalno da učimo i stalno i učimo, hteli ne hteli. Mi takođe smo naučili i učimo nove načine u rešavanju konflikata. Zatim i mi učimo nešto o međusobnom poštovanju i uvažavanju, pošto izgleda kako nam godine idu, tako nam malo možda i tolerancija neka spada, pa onda dakle i mi imamo malo problema u toj komunikaciji, tako da se sad i mi vraćamo nekim tim, da kažemo, ajde pravim vrednostima. Zatim smanjuje se tenzija između nas i njih, između nastavnika i učenika, upravo tim načinom na koji i mi prikazujemo šta još se može i šta još mi znamo, šta hoćemo da ih naučimo, kako bi trebalo, iako naravno, znači svako od nas je osoba za sebe i prihvata, da kažem, određene stvari koje mu odgovaraju u skladu sa njegovim temperamentom, karakterom, vaspitanjem i to sve. Zatim, nekako kad imate, mislim, to je bar naš iskustvo, Jelenino i moje iz naše škole, nekako kad svi sve znamo, mislim i kolege i veliki broj učenika, na primjer 7. i 8. razreda koji kod nas prolaze obuku za medijaciju, nekako kao da manje vremena provodimo vodeći račun o disciplini. Nekako ima dovoljan broj učenika koji su obučeni, dovoljan broj učenika koji će reagovati u određenom trenutku, pozvati bilo koga od nastavnika i dakle probati da se taj sukob reši. Ranije godine smo imali čitave one protokole, pa ide piši ko je koga uvredio, ko je kome šta rekao, kada i tako. Ovde malo to je drugačije, ne pišemo protokole, ukoliko naravno nije nešto sad baš, da kažem, ekstremno, ali uvek je neko od nas tu, uvek ima učenika u svakom odeljenju, otprilike ima po 5, 6, 7, 10 učenika kako koje odeljenje. S tim što naše kolege učitelji, recimo, kada su bili na ovom našem seminaru i kada smo radili obuku za medijaciju, oni su rekli da je to odlično čak i da se spusti u niže razrede, dakle kod njih možda ne od prvog, iako ih je u prvom razredu svašta nešto uče i ponašanje, vaspitanje i ophođenje i sve to, ali da bi od drugog razreda već to moglo onako lagano da krene, tako da oni kada pređu u peti, šesti razred i dođu tamo do, kažem, 7. razreda, oni već uveliko znaju da funkcionišu kao, ajde da kažemo, vršnjački medijatori. I nekako njima se to sviđa. Sviđa im se zbog toga što im se daje određena važnost, zbog toga što su oni bitni, što i njih neko pita za mišljenje, dakle nije tu sad onaj učenik, ja sam nastavnik, ja sam rekla tako mora da bude i to je to, znači toga nema, nego šta ti misliš, ajde da nađemo neko rešenje, tako da njima generalno kao njima najviše prija to što su u stvari, što se i oni osjećaju pozvanim da određenom konfliktu u stvari naprosto pomognu u stvari i da budu bitan element nečijeg mirenja, kako oni to. Iako oni već i posreduju jedni između drugih, jel, kad se posvađaju, kad se zakače, kada krenu neki tračevi, već ono, znate svi kako to ide, podela na grupice, ovaj ovakav, ovaj onakav, e sad toga ovde, da kažem, nekako nema. I to je to što smo i mi, kažem, dobili partnere, odnosno učenike u odlučivanju. I naravno, dakle, tu sve zajedno, kad to sad sagledamo, to je, kako da kažem, mislim, malo je možda neskromno, ali mislim da to sve zajedno podiže jedan kvalitet života u školi, naprosto drugačiji je nekako, ceo pristup je u stvari drugačiji.
mi ovdje imamo veoma vaspitno izraženu funkciju škole, a imamo naravno i tu obrazovnu koju uvek imamo, ali sad obrazovanje se stiče godinama i godinama i sad, mislim, ceo ovaj postupak medijacije je možda više, da kažemo, vaspitni u smislu onog nekog lepog ophođenja i lepog ponašanja. Kada medijacija može da se primeni, to je naravno sljedeće pitanje koje, verujem, ako je neko zainteresovan za celu ovu priču, bitno je pitanje. To je, da kažemo, kada su lični profesionalni odnosi u školi onako, da kažemo, poremećeni, kada nam je potrebno generalno poboljšanje života u školi. Naravno, dakle, kada postoje i takvi konflikti koji ne ugrožavaju ozbiljno ni ličnost, ni život, znači jedna od strana, kada imamo interes cijelog kolektiva, dakle ima takvih situacija gdje je jako bitno da kolektiv bude jedinstven i gdje nije, gdje, mislim, to je jedinstvo nešto što uvek je važno i u odjeljenju i u čitavoj školi. Generalno poremećeni odnosi u kolektivu na bilo koji način nisu dobar pokazatelj, dakle, nikome, a u suštini takvih konflikata ima koji se lako mogu rešiti. Zatim, medijacija je naravno korisna i kada strane u sukobu imaju konflikt u koji su snažno emotivno uneseni. Malo prije sam samo vrlo kratko rekla da kada su ljudi u konfliktu, da je emocija naravno pojačana, da ona naprosto, kada je čovjek previše emotivno upleten, onda je teško racionalno i realno sagledavati problem u kome se neko nalazi. Zato je bitno da kada se ta emocija smanji, odnosno se pomogne da se emocija smanji, i da onda, dakle, medijacija može da pomogne, dakle, u tom normalnom funkcionisanju svakodnevnog života u školi. Zatim možemo da je primenimo kada se troši i ulaže dosta energije u održavanje konflikta, ali imate i takve situacije, normalno verujem da je svako od nas tako nečemu prisustvovao u životu, a to je, dakle, da toliko ste se upljeli u neki konflikt i toliko to, dakle, zna da bude naporno, emotivno i fizički, dakle da zapravo fizički osjećate problem, ali vi i dalje iz dana u dan, dakle, vidite da osobe ulažu zaista energiju i trud da se konflikt održi, da stalno u stvari tinja i da se on ne rešava. Zatim, važno je, dakle, da medijacija može se primeni kada je osobama koje su u konfliktu stalo do toga da izglade svoj odnos, a da su se na nekim pozicijama, to je ono što sam rekla, lanac, potreba, želja, cilj, znači to je da su se toliko ukopali na svojim pozicijama da im nema ni levo ni desno, znači da je nepromenljivo. E onda je, recimo, kada ne mogu sami naravno da reše konflikt, medijacija je tu dobra upravo da razgraniči i razvrsta upravo te pozicije, odnosno upravo to gde su se određeni, gde se određeni konflikt zakočio. Zatim, kada im je nije bitan međusobni odnos, recimo to dvoje ljudi, ali je bitan za kolektiv u kome se nalaze. Zatim, kada su druge osobe ugrožene zbog njihovog konflikta i kada je važno da se konflikt brzo reši. Zato što je medijacija, rekli smo, hitan postupak u smislu, znači sad je jedan medijator tu, drugi medijator tu, tu su strane u konfliktu i možemo odmah da rešavamo tu stvar. Kada medijacija nije primenljiva, ona nije primenljiva u situacijama u kojima ni škola naravno nema kompetencije, to je sve ono što se naravno što se kosi, da kažemo, ajde, uslovno rečeno, sa našim kompetencijama, to je fizičko i psihičko zlostavljanje, droga, kriminal i svi sukobi gdje su emocije, već smo rekli, suviše jake na obe strane, pa je rano da se pregovara. Jako je bitno da imamo, da imamo svest o tome u kakvoj je emociji neko ko je u tom trenutku u sukobu i, dakle, da nam je prva mera faktički da se taj, kako da kažem, da se ta emocija smiri i spusti da bismo mogli dalje da radimo. Sve ovo o čemu smo pričali, o čemu sam pričala večeras, znači je moguće provesti u školi, to možda ovako može da deluje kada se ovako sve ispriča jedno za drugim, kao nešto što je vrlo naporno. Međutim, ja vam, eto, moram reći da smo mi tokom online nastave od marta prošle godine, naš tim za medijaciju je radio, održavali smo obuku, ona je trajala 9 dana, tako smo je podelile,
i đaci su rado, zaista koliko god da su bili na kompjuteru, ona je bila jedno osveženje, ta obuka je bila osveženje u moru, znači onoga što smo im svi slali, jer smo morali tako, ali nije moglo drugačije. Tako da ceo taj postupak nije, da kažemo, problematičan, deca rado tome prisustvuju, oni zapravo vole sve što je neobično, sve što im je novo, rado prihvataju ovakve stvari, sve ono, da kažem, što nije vezano za domaće, za učenje, za vežbanje, njima se to dopada. I ono što evo, konkretno, ajde, ja radim u osnovnoj školi, mislim, ja i Jelena radim u osnovnoj školi, verujem da ovdje ima kolega koji su iz srednjih škola, radite sa različitim uzrastima, ja verujem da je to sa srednjoškolcima još lepše, još delotvornije. Ovdje mi u 7. i 8. razredu imamo decu koja su onako, da kažemo, pubertetlije, pa malo lutaju, pa treba im vremena da se snađu. Ali u svakom slučaju u našoj školi tim za medijaciju postoji. Mi pokušavamo da napravimo saradnju sa drugim timovima za medijaciju koji postoje u drugim školama. Malo nas je ova cela situacija, jel svi znamo, omela u tom poslu, ali u principu, znači, to je to. Postoji regularan plan i program, napišemo po mjesecima, anketiramo decu, daju saglasnost roditelji da deca pristupe toj obuci i posle stvar ide vrlo, vrlo lako. Naravno, Jelena i ja smo potpuno otvorene, da kažemo, za svaku saradnju. Sve kome god neka pomoć naša bi mogla da zatreba, ko želi ovim da se bavi, znači nas dve smo svakako dostupne. Možete sve naše podatke naći preko Vulkana, koji je to naš glavni saradnik za ovaj seminar i naša podrška, tako da možete nas naći preko njih. S obzirom na to da lepo sarađujemo, verujem, dakle, da koga ovo interesuje, eto, može nas lako naći. Što se mene tiče, ja vas pozdravljam. Sada ćemo se posvetiti malo pitanjima. Eto, ako imate još nekog vremena, Jelena je pisala neka pitanja. Evo, sad ću da stigla mi je pokanje od nje, da vidimo šta je ono na što ja mogu da kažem da odgovorim. Samo sekund. Evo da, dobili smo i rezultate ankete. Dakle, lepo ste odgovorili, dakle, zaista koliko vidim ovdje da se trudite i vi normalno da ih i ohrabrite i da im pomognete da dođu do nekog konstruktivnog rješenja, da se odmah ne ide, da tako kažemo, na neke ozbiljnije stvari. Evo pitanje, kako rešiti, kolega Petrović Branko, kako rešiti problem ako dođe do konflikta između roditelja i nastavnika u slučaju kada se roditelji oglušuju od upozorenja dežurnog nastavnika u toku odmora u samoj školi, roditelji romske nacionalnosti se odmah pozivaju na ugrožena prava nacionalnih manjina, kako se postaviti u toj situaciji, kako reagovati pošto roditelji nastavljaju po svojim namerama i na taj način ugrožavaju ostalu decu i ugrožavaju školski prostor. Ja pretpostavljam, znači, da pošto i piše da se oglušuje upozorenja dežurnog nastavnika, mogu oni da se pozivaju na prava nacionalnih manjina, znači zakon je tu vrlo jasan. Dakle, u ovom konkretnom slučaju sada, ako je problem ovo sve što je bilo oko korone i oko svega ovoga, postoji nekoliko, da kažemo, stvari, dakle, pokažete im šta je mera države, pokažete im, dakle, da krše epidemiološke mere, kažete naprosto da je to zakonom zabranjeno i pretpostavljam da se to sve uradi, mislim, normalno ćete uraditi to na lep način, ali u svakom slučaju uvek imate agresivne mere, znači molite ih jednom, drugi put, treći put, četvrti put, ako se oglušuju na te mere, ako imate obezbeđenje, pozovete obezbeđenje, a što se tiče nacionalnih manjina, moja uvek preporuka, dakle, da se tu odbranite znanjem. Znači, mi svi, mislim, ja sam eto sticajem okolnosti, sad, mislim, bez veze me to kažem, ali, mislim, hoću da kažem s razlogom, dakle, sticajem okolnosti, bila sam i direktor škole i tada sam shvatila, znači, bukvalno u prvih mjesec dana, da moram stvarno jako dobro da baratam zakonom. Znači, vi ako konkretno znate šta u zakonu stoji za nacionalne manjine i koja su njihova prava po tom zakonu na koji se pozivaju, ili oni ga sigurno sam ne znaju, oni se samo na to pozivaju, onda ćete reći da vaša prava nacionalnih manjina ni na koji način nisu ugrožena, zato što sam ja ispoštovao to što stoji u zakonu.
Ja moram zaista da kažem, ja sam to i kolegama u vreme kada sam bila direktor stalno govorila, morate znati zakon, morate naučiti članove koji se tiču vaše bezbednosti i vaše sigurnosti. Dakle, kada znate šta u zakonu stoji, zaista vam niko ništa ne može. Mislim, konkretno, u ovom konkretnom slučaju vi morate znati šta piše u tom zakonu o nacionalnim manjinama i pitate najnormalnijim tonom, izvinite, možete mi kažete gde su ugrožena vaša nacionalna prava, odnosno vaša prava nacionalnih manjina, zato što poštovali smo to, to, to i to i lepo im nabrojite. I kada vi njih šokirate, da tako kažem, potpunim, znači, vladanjem, materijom, onda vam stvarno ne mogu ništa. Mislim, apsolutno ste tu onda nadmoćni. Evo i rezultate, rezultati upitnika. Vidim ja da tu ima mnogo elemenata za formiranje timova za medijaciju. Verujem da, kako ste se ovako izjasnili, da biste vi uživali upravo zbog toga što zaista ona pruža, nama pruža onako sad malo i neke kreativnosti i nekog drugog viđenja, da tako kažem, situacija naših đaka i svega toga. Jel imamo još pitanja? Evo pitam moje moderator, administrator ili kako se to već modernim ovim rečnikom zove. Hvala na ovim lepim komentarima koji idu dole. Ništa, ja vam se zahvaljujem. Evo, dakle, imamo još jedno lepo, ako je za kraj, veliko poštovanje, gospođo Dimitrijević, 25 godina čekam ovu temu. Nažalost, ja sam zbog konflikta sa rukovodiocima škole izabrala drugi način rešavanja sukoba u školi, prvenstveno zbog politike, zapošljavanja u mojoj opštinskoj potičem. Volila bih vama da se obratim u pisanoj formi, saslušam vaš stav. Nisam konfliktna osoba, ali mi ode pitanje. Jel možete da mi vratite pitanje, molim vas? Svakako, naravno, gospođo draga, možete nas kontaktirati, nije nikakav problem. Opet ću samo ponoviti, dok smo još na vezi, vidim, da, evo, nisam konfliktna osoba, sad ja malo s jednog na drugog, oprostit ćete mi, to je tehnika. Nisam, ali mi drugi nameću potrebu za odbranu mojih stavova, tema je odlična, ja ipak ne dozvoljavam da deca u škole okrenu leđa jedno drugome, nemojte ni vi meni, hvala, naravno. Dakle, ja, Jelena i ja verujemo da se svaki sukob može rešiti. Ja uvek kada me ovakve neke stvari pitaju, ja stvarno ne mogu, a evo, mislim, moram i sada da iskoristim priliku, ali nadam se da nikoga neću iziritirati tim stavom. Ja nekako mislim da smo svi mi dobri ljudi i da zaista u sebi uvek možemo pronaći tu dobrotu koju svi imamo. E sad, zašto dobrota kod nekoga zakaže, a zašto se kod nekoga vidi, to je svakako filozofsko pitanje, odnosno razne životne okolnosti dovedu nas do svega toga. Svakako mislimo da može to i drugačije. Već sam rekla i ponovit ću, a to zaista je više kao možda i apel kolegama, dakle, to je naučite zakon, znajte kako da se odbranite, a onda kada znate i baratate svim tim, onda će vam sve biti lakše. Što se mene tiče, izgleda da nema više pitanja, puno vam se zahvaljujem što ste odvojili vreme, nadam se da ste, eto, bar jednu novu stvar saznali i ponavljam, dakle, sve što vam je potrebno, nas dve smo tu, pa izvolite. Hvala vam puno. Doviđenja, prijatno.